razmišljali. Je li ovaj svet samo gomila slučajnosti? Ili je sve nekako predodređeno? Iako je predodređeno, može li se na to nekako uticati? Može li se menjati? Pa, nisam. Nije mi padalo na pamet, ali zanimljivo pitanje. Pa onda ste na pravom mjestu. Ako ništa drugo vremena, makar ima. Biću iskren, čekamo još jednu osobu, pa da vas bude tri, pa da onda krene. Kad će? A kad će ta osoba da stigne? Uskoro. A do tada da vam ne bude dosadno, ajde možda da odgovorim na ono zanimljivo pitanje. Ispričat ću vam njegovu priču. Sedi, sedi. Baš volim priče. Da, svi vole priče. Tako je. Vidite, ova naša priča je nekako prepuna slučajnosti, ali i predodređenosti. Kako je to moguće, pitate se vi? Evo, procenite sami. Ponekad na oko beznačajni postupci potpuno promene sudbinu čoveka. Da ste vi, na primjer, onog dana uzeli Lili Hip od druga, ko zna šta bi bilo sa vama. Ili vi da ste bolje procenili onog momka. Da se vratimo na našu priču. Da se tog dana njemu nije polomila štikla. Ili da skrenuo desno, umjesto levo. Zar sam rekao on? Oprostite, omaklo mi se, ne snalazim se najbolje u tim rodovima. On, ona, ono, njemu, njoj. Njoj, je li tako? Njoj se polomila štikla. Njoj se polomila štikla. Ja sam Aleksandar. Lela, drago mi. Gandhi. Kakav nadimak za takvog čoveka. Kakva neslana šala. Kad smo već kod predodređenosti, Gandhiju je od detinjstva bilo predodređeno da bude negativac. Prizaj! Pljuno ti otac. A gdje je vidio? Šta gdje je vidio? Priznaj! Šta si rekla? Ništa nisam rekla. Šta si rekla, kako si rekla, primut ti otac? Ništa nisam rekla. A? Ništa nisam rekla, ništa. Čekaj, šta si klibesaš? Pa ništa, Dima, nije ti! Stani ovdje! Evo, došli. Stani ovdje! Šta si sedeš? Ko je istija? Pa Dima, to je Dima. Šta si sedeš, bre? Sve je ovo televizija kriva! A otac je naravno radio za državu. Kao u ostalo mnogi u to vreme. Vezeš, a? Vezeš. Boli tebe tvoj kurac! Mene ne gubi, oti drhaj goblan, beži od mene, skloni se od mene. Skloni se od mene, nije moja krv. Nije moja krv, samo se skloni. A čije? Banda! Jebem li mamicu u sitnu pičku? Da ne ubijem ja njih, ubili bi oni mene. Sad rekao se skloniš. Skloni se! Jesi, evo skloni vas, pa sve! Skloni se bro mene! Šta me daš? Su to banditi! Šta me tiše? Šta tiše? Nek spava! Spava, tati, kurajber! Nek spava!
bre, magare, bre. Ko ti dade dozvolu, bre, u ruke, bre? Da me gledaš? Milutine, nemoj, molim te. Šta me gledaš? Milutine, nemoj, molim. Milutine! Sine, nije da tata voli ovakve stvari, ali ne možeš se stokom drugačije, sine. Ne razumije tu ni drugi jezik, osim batine. Šta ćeš jebi ga? A tako ti. Tek kad je malko podrastao, u ostalom vreme da upoznamo drugu važnu ličnost u ovoj priči. Nemoj, Gandhi, molim te. Ne mogu više. Ti si Boko Pedro. Pa ti, bre, voliš da te štiraju duplo. Pa mi tebi činimo uslugu. Daj, bre, lepo ga šuti. Nemoj tako ne zainteresovan. Nemoj tebe sad da vežem vam. Jel tako, Borko? Jel tako? A? Jer me voliš, a? To što je ovo dete ovako, ovaj mali gadni, oprostite, Gandhi, to uopšte nije slučajno. Uostalom, razmislite kakvi biste bili vi, da. Imbecil jedan, što me gledaš? Što me gledaš? Što me gledaš, bre? Pusti ruke dole. Maj, spusti ruke dole, bre! Stani mirno! Što si se usro? Sedi dole. Što si ucala? Sedi mirno. Sedi, bre, dole i ti! Pičko si napravila njega! Sedi mirno! Idiot jedan mali, ajde stakom. Ajde, pizda mala, guraj, ajde, brže, ajde! Ajde, gore. Tata, jasne su mi sad neke stvari, da te čujem! Tata, jasne su mi sad neke stvari! Tako, čoveče, tako dođi da te poljubim sad. Tako je, bre, tako je, sedi dole, rekao sam ti da sediš, bre. Sedi, bre, dole! Sad idemo to da sedimo, u redu? Brže. Idemo da sredimo to. Idemo. Napadi. Dobar dan. Dobar dan. E, nastavnik ću. Ti nastavnik kartenis, a? Ja sam izvod. Vi predajete matematiku? Da. Vi ste taj. Rekao sam mi da vam nešto prezna. Samo da... Slušaj mi moram. Moj sin, Aleksandru Radoševiću. Kjerce iz matematike da si popravio. Koliko je učio, ti jasno? Jesi mi razumio? Jasno što sam ti rekao, javi! Pusti me! Jasno što sam ti rekao. Nemoj da si nekom o ovome pričao, ti jasno? Beš, baš! Šta ti? Ništa, nešto sam se zamislila. Pa hvala ti, ne znam šta bi uradila da tebe nije bilo. Daj mi broj telefona. Da imam da mogu da te povezam kad sledeći put budeš gazila bosa po kiši. Što da ne? Adam, ona nije dala telefon. Šta bi bilo kad bi bilo? Jok. Tako treba, Kizo. Debeni, ajde, pokaži. Evo tako mehanički, to mora se emocijama se raditi. Odlično, Kizo, bravo.
Ukio sam ti rekao da paziš, bre. Gandi, mogu ja malo? Može, može, a Ljuče. Bravo, bila ti divna šlajbra. U stvari, sve je počelo tek čitilom za Escobara. Escobar to je ono što je pravio drogu i ubili su ga, i to prilično davno. E sad, ko njemu danas daje čitulju, pitate se vi, i ne samo vi. E sad, da se deki nije toliko plašio svoje žene Bojane, da baki nije naletao baš na te novine. Pa toliko slučajnosti. Ako su uopšte bile slučajnosti. Deco, počeo rat. Koji rat? Čekaj, Stevo? Evo, piše INA, ne zadržimo napredaj prema Vukovaru. Čekaj, Stevo, hoću reći, dragi taste, taj rat je prošao još dok vi niste otišli u penziju. Jel? A ko je pobedio? Naš je Argentinu sa 0-6. Uuu, onda dobro. Koji bre, daš si, brate? A vidiš da nije važno uopšte da li je futbal ili rat. Samo kaži da su naši pobedili i može mirno da spava. E, Dejane, sine, Bojana samo što nije došla, ti znaš li će da bude ako vas uvati sa tom debelom cigarom? E, upravo je čovjek, ajde palimo. Si sve jedno. Drži ovo. Papučiću je. Požuri. Dobro, papučica, brate, šta sam? Vidio. Dio, brat. Iz 62. godine, brat. Šta ti je, bre, pa ovdje ima primjera kao pre 70 godina? Šta će njemu ovo, evo? Ne, brate, moj tasti ti je legenda, ništa se ne baca. Pa i ne treba ništa se baca. A, to, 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 to. Daj, nemoj da zraš. Devi. Deki. Stoku urađena jedna. Gde si ti bio, majke ti? Wow, brate. Si vidio, brate? A? Ubijem Pablo Escobar. Izvini, baki, moram ti prijavim, to je bilo u prošlom milenijumu, brate. Brate, ajde mu damo čitulju, a? Što? A što da ne? Čekaj, kako misliš to da izvedeš? Pa ne znam, imamo podatke. Šta uzemo njegovu ličnu kartu? Otko znam, brate, otko znam. Ajde. Da ja. Tata, gde je Dejan? Ne znam, sigurno je negde otišao. Nemoj da ga braniš, 100% se drogira sa bakijem. Jebi ga, dok ja rintam po ceo dan, on se izležava i drogira. Kad nađe posao, izbaci ga posle 7 dana. Sine, sama si ga birala, što ti je, to ti je. E, znaš da je počeo rat i završio se. Dobili smo sa 6 razlike. Halo? Da? Borko? Pa, Borko, nisam te videla još od srednje škole. Gde si bio sve ovo vreme? Aha, jasno. Važi, pa može, gde? Važi u 6. E, jedva čekam da te vidim. Jeli, ja da te pitam šta ti sa glasom, što šapućeš? Aha, dobro, ajde, vidimo se, zdravo.
Vorku, nisam ga videla više od 10 godina. Znaš koji Vorku? Znaš onaj moj drug iz ovdeništa? Znam, onaj ženski Petko. Da? Ćao, ja sam. Pa ja sam. Pa Aleksandar, on je što te spasio preku noć od kiše, znaš? Sećam se. A, sećaš se? Pa da se vidimo, bre. Kad? Pa ne znam, juče. Ma sad, bre, večeras, danas. Ne mogu odmah i da se nađem sa drugaricom, nismo se videli 100 godina. Pa ne mogu ni ja, brate, oko 10 večeras, a? Može. Ćao. Ćao. Čitulju da damo sve. U stvari, pomen. Ne može, zatvaramo. Pa pomen. Ne može. Molim vas. Ne može. Ali za Beograd ili za unutrašnjost? Pa sve jedno. Bojana. Da? I se mene ne sećaš? Ne. Išli smo u školu zajedno. U osnovnu ili u srednju? Obe. I u obdaništu. I... mene čekaš. Ja sam te zvala. Borko! Sad je Lela. Dugo se nismo videli, svašta se izdogađalo. E, to vidim. Ona je... muško? Bila je. U stvari, od detinjstva ona je bila žensko. 100% žensko, samo u muškom telu. Kako? Greška, šta ćete? Dešava se. Ali kao što vidite, da se popraviti. Živeli. Zdravo, Bojana. Baba mi je u stvari jedina pomagala. Sećaš se moje babe? Ona je ko zna kako jedina razumela. A tvoj? Muž. Rešila sam da odem u Amsterdam i da obavim to, ali onako kako treba, potpuno. Samo ta operacija puno košta. Nemam ništa protiv, ja ću da se brinemo. Bolje mu je da se i ne vraća. I zamisliš šta je Scott još uradio? Da blenete, bre, odričem se sina. Šta je tu tako čudno, a? I eto, sad više niko ne može da me prepoznaš, pa ni ti. A hormoni, terapije, čudo dokle je moderna medicina stigla. Jer što nisi stavila veći sisak? No, ovo, ako sam žensko, nisam seljanka. A tvoj, jesi im se javila? Baka je umeđu vremenu umrla. Srce.
Ostavila mi je stan. A ja nisam ni na sahrani bila. Nisam moja videla od tada. U stvari jes. Ali ni to najvažnije što se desilo. Ima još nešto što tek nećeš verovati. Sada ćete misliti da vas lažem, ali ne brinite, ne umem. Nego ostavite to, da se ne biste zagrcnili. Sa Gandijem? Ubaš se sa acom Gandije? Ajde, Bokajte. Jedno ću da ga karam, ne? Da učim. Veš kako je dobar. O, bravo, ne? Kako bre sa njim? On te ponižavao i maltretirao celu osnovnu školu. I srednju. A to i hoću da se smuvam s njim, da se primi. Da mu se lepo osjećam za sve. Nemoj da si nenormalan. Izvini, nenormalna. Ti uopšte ne znaš šta je on postao. Znam, kriminalac, vidi se iz aviona. A ne, ne, bilo kakav kriminalac, nemoj da se zezaš s njima ako te bude provalio, ubiće te. Da, oče. Šta je tebi, ko zna koliko ih nosi na duši, nije to njemu ništa, bre. Ma neću, uostalom nismo se još ni smuvali. Pazi šta sam ti rekla. Kad se nalaziš s njim? Danas. Sedi, bre, ne ovde, kasnije. A gde je on sada? Rekao je da ima nešto da obavi. Možeš misliti sigurno u biblioteci. Nemoj Gandi majke, ti imam ženu i decu. Ti si srpski Escobar, a? Pičko jedna. Nemoj Gandi majke ti. Ajde, laz. Ajde, laz. Dejane, pipice, ne bi mi verao koga sam danas srela. Se srećaš u osnovnoj školi? Kad bih te rekao, pito kile, šta je ljubav, jebi ga? Šta bih mu rekao, šta je ljubav? Ljubav? Pa valjda kad voliš nekoga. Pa koga ti voliš, kile? Koga volim? Volim Kevu, brat. Volim Kevu, volim Švecu, jebi ga. Gde živim? Držim. Znaš šta, volao bi Čaleta, brate, kad bi znao ko je jebi. Ne. I koga još voliš? Tebe, brate, volim. Koga? Jer tako volim. Što belo volim. Belo volim i zlato volim. Jebe ga, kile. Voliš Kevu, voliš belo. Pa ne ide Keva i belo. Da ga jebeš, ne ide. Jebi ga, nije isto, kile. Pa nije, brate. Pa nije, brate, isto. A ono kao ljubav neka žena, ovo ono kao, voliš ženu, jebi ga, voliš, zaljubiš se, jebi ga, da misliš ono, zaljubiš se, neku ženu, jebi ga. Serema. Ja to kurve, moj brat, koga da se zaljubiš? Da su poštene žene ne bi bile s nama. Kurve, samo vole pare ili ništa drugo. Nisu, brate, sve kurve, nisu sve, jebeš ga. Sve su, brate. Neću žurim. Ajde ovu malu debelu čika kilicu. Neću žurim, jebi ga. Ajde. Neću žurim, ajde ovu malu. Ajde. Seko, mi se znamo, a? Ne znam, nisam još bila u zoološkom vrtu. Molim? Ma molim bre Kevu da te pobacim u ronu. Šta si rekla? Ako si ti gluv, to ne
znam čiji da ja moram da ponavljam. Slušaj, mala, nemoj da dobiješ po... Kako se kaže, po pički ili pičici? To reče. Tamo sam htjela da krenem. Izviniš tu kasno, posao. Sreten Peršić, zvani Srpski Escobar. Najveći diler droge na Balkanu, pa možda i šire. Znam to, idiote. Radim ga preko 10 godina i nikad dokazam mamicu mu. Dobro vezam šta ćeš, a vidiš kako je to zgodno, Milete. Mučili su ga. Vidim, nije to zgodno. Nego činjenica da se oni sami poubijaju i onda nam ti dokazi nisu ni potrebni. Samo strpljenje. Očito borba za vlast. Ili su načuli da radi i za nas? Možda ima i toga, ali... Mnogo njih bi da se zove Srpski Escobar. Ima još nešto. Ubili su i neku devojku. Sve svedoka, jeli? Različit kalibar. Bilo ih i više. Ček, ček. Nju odnesite posebno, da se ne zna da je bilo ovde, jasno? Što, šef? Obična drolja neka. Idiote! To je ćerka pokojnog kolege Nestorovića. Izvinite, nisam znao. Dobro, dobro, ajde, da je oprošteno ti. Dobro, uzmite sve što je potrebno i znaš već. Znam, u principu, baš nas briga. Stoka se ubija između sebe, nama samo olakšavaju posao. Može to malo lepše da se kaže. Kako? Kako? Pa recimo, u interesu istrage još uvek ne možemo ništa da saopštimo, ali daćemo sve od sebe da... Bla, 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 bla. Skini tu minđušu. Bla, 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 bla. Jedi gol. Savić. Da, izvolite. Drago mi je. Ja sam Ivančević. Odljenje za praćenje štampe i medija. Drago mi je. Recite. Vi se bavite ovim slučajem Peršić. Ovo što su ga zvali Srpski Escobar. Da? Ubijen je sinoć. Ma to znam, nego postoji jedan mali problem. Vidite, jutro si u novinama već izašao ova njegova čitulja. Pa kako, majku? Ispitivali smo ovu... Službenicu što je primila ovu čitulju, kaže da su negde oko 17 časova došle neka dva momka, neki dripci, normalno dali lažne podatke i ušunjali se. A službenica? Službenica ne zna ništa, to možete da mi verujete.
tipovima je neko platio da to urade. Tako je. Vidite, srpski je Skobar ubijen u 21 čas. Mi imamo Čitulju u 17 časa. Što znači da... Znači da se banda toliko obezobrazila da su počeli da najavljuju ubistva preko novina. E pa neće moći tako sa Savićem, ne. Jebaću im majku, majčinu, bre. Pa šta oni misle da je ovo neka Kolumbija? Valjda, nego kolega mislim... Recite! Jer se zna koji su. Kogod da je, samo nam je uslugu učinio. A zbog ovog bezobrazluka, jebaću im sve po spisku. Pa ne može to tako, bre. Mora da se zna ko je policija, a ko su dripci. Hvala, kolega! Molim i drugi put, dođem. Mileta! Mileta! Vidi ovo. A? Drskost, gosu inspektora. Drskost, drskost. Ti i ove tvoje gorile da mi prevrnete ceo grad. Sve za koje znamo da su imali ikakve veze sa ovim smradom. Da iz gaća istresete. Da im se smuči dan kada im je palo na pamet da se kače sa mnom. Jel' jasno? Jasno! Sa zadovoljstvom, gosu inspektore. Da prostite, jebaćemo i mamicu. To volim da čujem. I ja, gosu inspektore. Što je lepo kad čovjek uživa u svom poslu. Starat ću se, gosu inspektore. Stani, stani, to govno se uveta. Posao. Neko je znao, brate. Ili nas neko druga muri. Hoću, bre, sve da vas vidimo ovde. Kako kad, bre? Juče! Ma ne liči, bre, ovo ništa. Šta ne liči, brate, isti je, brate. Uf, ništa to ne liči. Je liči? Ne liči, brate. Uši, klempove, ništa to, brate. Ništa. Džaba smo ga kopali, brate. Džaba. Mada, džaba. Ti si mu čistio uši, ti znaš. Jo, čisti. Ali, bre, šta kenjate vas dvojicu? I kako izgledate to? Ajde, bacite lopate, sredi se tamo. Ajde, marš! Tu, bre, čekaj. Bazo, ili kupi sve novine koje imaju Čitulje, srpske, bosanske, crnogorske. Ajde, minut i po imaš. I niko ne zna ko je dao tu Čitulju u novine, a? Da vam verujem, brate. Da ti verujem, brate. Da ti verujem. Moram da vam verujem, jebi ga. Još danas mi nađi tog smrada, juče ga nađi. Nemoj da brineš, brate. Ko ti ono? Ajmo svi pogled prema prozoru. To je moja ljubav. Maši. I ti, Kile, maši. Maši, ljubavi! Maši, bre, Kile, jebi ga. Maše, brate, ne brini. Brate, a? Ti pitam ništa. Jebi ga, ovaj, ti imaš dole onaj tvoj ovaj poslovni prostor? Ne? Imam, brate. Što sam mislio ako mogu sutra da organizujem jednu malu prezentaciju? Šta, ne mogu na gajbu, brate, ona moja bi mi roknula. Prezentaciju? Mm, marketing. A, e. Brate, do jaje. Vidit ćeš. Znaš šta je do jaje, brate? A? Da. Aj, mahni još jednom, Kile. Za mene, molim te. Sve za tebe, brate. Čitulju za Escobar. Stvarno? Da. Bože, kakvi se budala ima. Da, vidi stvarno.
Nemaju pametnija posla. Eto, vidiš, nemaju. Gde je tata? Pa verovatno u svojoj sobi, da bi bio. Budalo jedna urađena, gde mi je tata? Pa ne znam, možda čovjek izašao da prošeta. Senilan čovjek da prošeta, ni tatu ne mogu ti ostaviti da ga čuvaš. I ukreni tu knjigu, majmune odvaljeni. Šta se dere ovo? Ne znam, čika Stevo, izgleda ti neki ženski problemi. Aleksandar Radošević Gandi, najozbiljniji kandidat za glavnog dilera narkoticima, ima dosije ko ruski romani i u posljednje vreme viđen... To je sve manje više jasno, ali ono što mene zanima, što ćete mi vi reći je... Ko je ta ženska? Ko si ti? Ja. Niko. A gde si do sad, mislim, ceo moj život? Tu, blizu. Obzirom na brief koji smo primili od vas, prvo što smo ustanovili jesu vaše ciljne grupe. Primarna ciljna grupa su žene od 25 do 35 godina starosti, srednje višeg staleža, a sekundarne ciljne grupe su žene od 35 do 45 godina starosti, srednjeg i višeg staleža. Shodno tome, mi smo ovde pripremili jedan medija mix koji će odgovarati vašim ciljnim grupama. Dobro, dobro, ajde, skidaj se. Molim? Šta molim, skidaj se. Šta je čoro? Ha? Jo, vidi bre. Hoćete neku muziku tamo? Lepu neku. DJ Čoro. Jeli bre, jelo? Ajmo dušo. Gospodine, pa nismo mi takve devojke, mi od... Ja sam takva devojka. A? Skidaj se, bre! Aj ti malo dostanem da je pomogneš. Pa dobro, ako u sklopu projekta... Jeste, u sklopu je projekta. Marketing, a? Idem ja, brate. Te ćeš? Sporio sam se, brate, idem da se sunčam. Ti, mala. Dođi vam. Marketing, a? Malo je to tužno, ne čini vam se. Šta mu bi? Pa valjda se zaljubio. Kao što bi ova omladina rekla, primio se. Valjda se primio. Nego pustimo to. Sada ćemo da preskočimo par dana jer se ništa bitno nije desilo. Mada nisam siguran, ima dve, tri stvari. Možda su bitne. Jesi htio novo ovako, ono? Kako je to pitanje? Ko kako je pitanje, hoće da znam koliko ih je bilo, jebote. Me neko pita koliko ih je bilo, ja da znam koliko ih je bilo. Neće me neko proziva po gradu, hoće da ja znam koliko ih je bilo, jebiga. Dobro, rekli sam ti ne brini. Eto. Kako bre da ne brinem, bre? Kako bre da ne brinem, jebote? Desilo se svima, bre, i Džombi, i Žiki, Robi, bre, svima, jebote. Dođe ortak i kaže... Sine, jesi se ljubio s njom u usta, a? Ta jesam, brate.
Pa jesi osetio ukus? Kažem, čega? Kako čega? Pa moje kite. Pa kako čega? Pa moje kite. Pa kako čega? Pa moje kite. Pa kako čega? Moje kite. Pa kako čega? Pa moje kite. Pa kako čega? Pa moje kite. Pa kako čega? Pa moje kite. Ej, rekla sam ti da ne brineš, pa ceo život živim napolju ovde, ne znam nikog, šta ti je? Ne brini ti, brate! Ej, nisam ti ja brat. Braća su ti oni tvoji, one ološ. Ja sam ti devojka. Pa normalno si mi devojka. Pa da. Šta bi mi bila, ti si mi devojka, nisi mi ortak. Pa jesi mi ortak, jebote. Mislim, na neki način si mi ortak. A... Jel ti ortak ikada ovo uradio? Pa nije, vrate, ne daj Bože, jebote. Nemoj, nemoj jebo. Nemoj vidim ortaka. Stani. E sad može. Sad možemo i mi da nastavimo. Može. Može, može. Ti nisi normalna. Ne brini, dobro, ja znam što radim. Dobro. I kakav je? Super. On? Pa znaš. A ti? Pa kako da ti kažem? Ja znam tačno šta muškarca treba. Čekaj, ništa ne provaljuje, a? Da li si normalna, kako da provali? Da, a čekaj, ti sigurno si bila nevina, ono, mislim, kad su te operisali, stavili su ti onaj, onaj himen. Naravno da nisam, ja sam žensko već skoro 7 godina. A on, ne znam, malo je čudan. Pa naravno, kad je psihopata i ubica. Nisam na to mislila. Dobro veče. Ubila sam muža. Gandijeva 93A. Stan 62. Sine, sve ovo samo za tvoje dobro. Voli te, majka, sve to za tvoje dobro. Šta je bilo? Spavim, spavim. Mislim da ipak moraš da ga ostaviš što pre. Mislim, odmah pre nego što bude kasno. Znaću ja kad treba. Istina uvek izađe na videlo. Mislim, kad tad. Ta devojka prosto ne postoji. Ma kako ne? Iskini tog džinđu u sula, nemoj tako sa mnom da razgovaraš. Majke mi, šefe, ušla je u zemlju pre 2 meseca, ima holandski pasoš, ovde nemamo nikakvih podataka. Kopajte, bre! Zovite ambasadu, vidite tamo kod naših, mora da se negde rodila majku mu! Razumem, gospodine inspektore. Još nešto. Hoću da zagorčate život svim koji su vezani za tog Gandija. Njega ne dirajte. Svima ostalima jebite majku. Udarite po njima, hapsite, privodite! Jasno, gospodine inspektore! A za šta da hapsimo? Za pogrešno parkiranje. Za pljuvanje na pločniku. Zato što su ružni i odvratni. Zato što te popreko gledaju! Jasno, gospodine inspektore!
Rečeno, učinjeno. Nemoj. Malo ti stisnu zdravo. Nemoj, da te molim, nemoj. Zdravo, molim. Nemoj. Dobar dan. Dobar dan. Zdravo si mi. Vaše isprave, molim. A što? Napustite vozilo. Aj, bolje ti uđi, sine. Ha? Malo tako. Uđi, otvoreno ti je pozadi, malo da gledaš. Ajde. Dobro. Zbogu, ovo je drugari, beste! O, di si ti? Kako si gledala ovog iz obezbeđenja? Sviđa? Kako sam ga gledala? Kurvinski. Nemoj da me nazivaš kurvom. Nemoj ti da flertaš. Ti, bre, ti si nenormalan. Ja sam nenormalan, nemoj ti da flertaš, bre. Okej. Okay. Sedi dole. Sedi dole. Gde si pošla? Kući. Nema kući dok ja ne kažem da si ide kući, bre. Ako si kurva, imate zove kurvo! Je to jasno, bre? Je mi je istina, je mi se može, bre. Tako možeš s onim tvojim moronima, ne znam. Gde ćeš, bre, gde si pošao, bre? Gde ćete, bre? Gde ćete tamo? Mrš tamo. Izvini, bre! Tako je već bolje. Bisam ja pička, brate. Sine, vreme ti je da se ženiš. Znao sam. Toliko razbestelo vešticu, da se od besa nadula. I rasprsla bezbroj šljunak. Da jebe mi ti usta! Ima još par rečenice, samo da vidimo kako će se završiti. Nećeš da znaš kako se rasprsla veštica. Ja bih bio srećna žena, brate, da mi neko ovako donosi doručak u krevet. Pravi si Gandi. Šta si rekla, brate? Kako si me malo čas nazvala? Gandi, pa zar te ne zovu tako oni tvoji ortaci? Ne znam, možda sam pogrešno čula. Polako, brate. Čekaj, Stevo, ali gotovo mi se taj rad, a? Kako mi rad, sinko? Bolje čuvajte glave, ćerka mi dolazi, video sam je sa terasa. Kad te nisam vidio, pa ti se ništa nisi promenio.
Moraš da ga ostaviš odmah s mesta sada i da odeš u Amsterdam dok te ne zaboravi. Ili dok ga ne ubiju svejedno. E pa stvari su se malo promenile. Biće te bre. Ima jedan problem. Ima i boga mi više. Ja mislim da ja njega volim. Romeki ti je, kako si to shvatila? Usrao sam se. Živci. Oni su živci umjesto da me ljubi muš koji jebote i sa peder. Pravi si, Gandi. Ništa nasilje, ništa utoke. E, šta ti je uopšte zovu Gandi? Ne znam, brate. Što sam iz Gandije. A ti ne znaš ko je bio taj Gandi? Indijanac. Nesvrstan Indijanac. Šta je smeš? To što tebe takvog zovu Gandija, taj Gandi se celog života borio protiv nasilja. Pa kako se borio? Mislim, borio sam da se borio. To je nasilje. Pa nije. Lepo, mirno se boriš. Ne znam, možda ležu ovako kod ti sad. Ležu. Pa nemoj viš da se borim, ne? Čim? Je li pobedio ovaj Gandi? Ubili su ga. Pa normalno, kad je ležao, budala je. E, tad sam shvatila da ga volim. Ti stvarno nisi normalna. Eh, ljubav. Čudna je to stvar. Ali on je nju, njega, šta god da je mučio. I ponižavao i to pred drugima. Zato ljubav jeste čudna. Usput, jeste li čuli za štokholmski sindrom? Kako? Pocijajem zvezda ove noći. Devčino, bre, uživaj! Vidite kako život menja pozicije. Čas i gore, čas i dole. Ovo je bolesno. Ta devojka u pravu, Lela nije normalna. Blago rečeno. Na vašem mestu ne bih sudio drugima. To nije bolest, to je ljubav. No, tog jutra... Jebali su me celu noć u muri! Brate, neko nas druka, razumeš? I onda se ona pojavi, brate, kao slučajno, brate. Mnogo je slučajno! Mnogo je slučajno! Razumeš? Moja Lela! Ne radi za Muriju, bre! Je to jasno, bre! Stani, brate, ne kažem da radi. Dajde, proverimo, brate. Zbog mene i tebe. Do
Proveri ti meni ko je dao čitulju, bre. To ti proveri. Znači da je proveriš tetku, strinu, stričeve, babe, sve pretke od kosovskog Bojana ovamo, jel ti jasno? Okej. Okay. Kako se ništo? Ha? Ne morate vi ništa da radite, sam ću da ga nađem. A kako to misliš da izvedeš kevetije? Pa onako kako vi niste. A sad? Sad se stvari ubrzavaju kao u svakoj dobroj priči. E, tako da vas obradujem, nećete još dugo čekati. Uskoro će nam se pridružiti. O! Ona ili on? Ona ili on? Vrlo komplikovano pitanje. Ali strpite se još malo. Vidjet ćete. Možda sam luda, ali izvini, ne mogu više. Nemoj da me tražiš. Bilo je suviše dobro da bi bilo stvarno. Oprosti mi i znaj samo jedno. Volit ću te zauvek. Do groba. Pa i dalje. Čitulju za Eskobara. Sačekajte red. Kako se zoveš? Goran. Goran i? Pa, Goran Tica. Piši. Danas u 4:10 izgubili smo našeg voljenog Gorana Ticu, koji je jedna... Bedna pička jedna, bre! Jeben ti mater, bre! Imate sreće, gospodine, slučajno znam gde stanuju. Obožavam slučajnosti. Alo, bre, majmune! Ti normalan, bre? Sine. Avala, Avala, beži ka Novom Beogradu! A šta ti gledaš, idiote, bre? Nešto nije jasno? Saznam. I ja sam. Dobro, i? Mnogo zajedno. Ajde, vreme, seri, ko je dao čitelju? A to ne znam. Čekaj, bre, ti mene zajebavaš? Stani, stani, brate, nemoj se nervirati, stani! Znaš sam nešto drugo, vidi. Šta ti je, bre, ko je to? Borko Perović, Gandijev drugi iz škole. Borko Perović? Borko. Idio, ti ste lepo ispovali. Šta je uradio, dečko? Šta je uradio, majte? Dečko,
promenio pol. Borko. Sede, znači ja. Pa jebo te dobro, pičko, a? Super, bro. Super. Super. Vidio. Baš... Sad se zove Lela. Znaš koga je Kara? Ne znam ti koga. Gandhi ga Kara, brate. Gandhi. To je Lelica, a? Lelica, Borko. Borko. Kara Gandhi, a? Gandhi, brate. Znam. Jeliš, sigurno, brate. 100%, brate. Ne lažeš ti, majku! Ne lažem te, brate! Ne lažem te! Nemoj da me lažem! Ne lažem te, brate! Nemoj, molim te, brate! Nemoj! Nemoj da me lažeš, molim. Nemoj da me lažeš, samo nemoj da me lažeš. Ko zna za to? Samo ja. Nemoj da me lažeš. Kad ti kažem, samo ja! Ako nekom kažeš, roštiljat ću vas majku ili vam jebem dan i noć, jel ti jasno? Jasno. Gde živi? Gde živi taj? Da, to, gde živi? Evo. Ne brini. Nećeš naći lešće, znaš? Jo, brat. Borkov ćale ga se odreku preko novina, brat. Se ja tebi pričao, brate, da je Borko postao žensko. Jesi vidio 7 puta. Ali ti nisam rekao s kim se kara, brat. To sam rekao 15 puta, brat. Gandhi, brat. Si dole. Da mi je vuku, a... Za koga radite, bre? A? Za koga radiš, bre? Kapiram, brate. Brate, mi smo nezaposleni. Nemoj da vam jebem mamu maminu, bre! Ko mi je dao pare za čitulju, bre? A niko, brate. Niko, brate. Pa to baki se sećao. Ne, brate, deki, brate, predloži... sam ti rekao, brate. Šta deki, baki se predložio brate, si to. Daj da damo čitulju. Kao iz poštovanja. Mi smo ono, ljubitelji, razumeš. Tih opojnih. Droga, brate. Što bi rekli panduri. To. Tako je. Čuti, bre! Vi ste dva idiota. Jesmo, brate. Nemoj Gandhi, brate, Gandhi. Pa znamo se, brate. Znamo se. Iz škole, brate. Deki. Pa baki, brate. Deki i baki. Uzmi, brate. Hoću, brate. Je li to Gandhi protrčao? Neko protrčao? Deki i Baki. Yeah. Znači, sve je otišlo u kurac. A taman sam se zaljubio. Zna, bratu, Borka. Šta? Pa, Borko, što išao sam u školu, preskako lastiš devojčicama, a posle upisao baletsku školu. Pa što si ga mučio, brat? Pa znam, bre, Borka. Borko više nije Borko. Pa, sad je postao Lela. Šta serete, bre? Pa šta kao, nisi znao, a? Brate, nisi znao, a? Pa nije znao, brate. Samo nikom nećemo da kažemo. Brate, svi to zna. Nećemo, brate, nikom da kažemo. E sad, kako da vam kažem? Ponekad i mi moramo da pokušamo. Mislim da ne bi smeli da se mešamo, ali ponekad. Oprostite mi za trenutak, odmah se vratim.
Šta to bi? Opet neki jeftin trik. A, boga mi, nekada i ne moramo da se mešamo. Nekada se ljudi prosto promene tako, sami od sebe. Sve je sranje. Sve je golo sranje. Pa jeste, brate, glupo ubijati ljude. Neću, brate, više nikog da ubijam. Pametno, bre, brate. Hoćeš da duneš nešto, a? Maš piće. Ti meni kriješ od nekog tamo, a? Jok, bre, živim normalno. Ona možda me zajebavaš, bre. Ajde, Gandi čuje za ovo. Ugasio si. Ti si ugasila. O! Borko. On ne smije da zna za ovo. Evo, mene nema više, idem. A nemate više, to je tačno. Ideš. Ali sam. Alo, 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 alo. Čuješ ti mene, bre? Ti je, bre, stvarno umreš. Ti što je to lepo kad se dvoje ljudi vole. Tako je to dirljivo. Evo, suze ste mi na oči naterali. Znaš da su ubili ovog Gandija? Ti kažem, brate, nasilje ništa ne rešava. A živjeli, brate. Živjeli, brate. Živjeli. Zato što je ležao, brate. Zato su ga ubili. Izvinjam, brate. Alo, brate. Gde, brate? Vidimo se. Ko bi rekao, brate, Acagan? Ima vutre, brate. Popio nam ovaj sva vinjak. To je stvarno. Sisica. Sine, sve će biti u redu. Hoću da ostavim poruku za Mariju Radošević. Recite joj da je zvao sin. Ne mogu, bre, da ti oprosti. Nikada ti neću oprostiti. Njen sin. Da je moli. Da mu oprosti. Volite, majke. Eto samo to. Kako, bre, ne možete da ga pronađete? Pa nije valjda u zemlju propao? Ilija, što tebe zabole bunja za to Gandija? Pa i zabole. Mora čovjek malo da se dere. Vole oni to. Ajde, daj pare. I? Pa nije ti loš ovaj salon. Dobar je, dobar, ne žalim se. Posao. Ko posao? Ili?
A Savić? Moj omiljeni tip šef. Pošteni glup. Samo da ga ne penzioniš. Uži malo. Neću. Šta je bilo, bre? Sam ti ja, brat. Jesi li? Se znamo 100 godina, jebih, ne veruš? Treba li? Niko ništa ne zna. I odavde ništa ne izlazi, jasno? Brate, saznao sam ko ti je ribu. I ja sam, Kile. Ajde, rokni, to je to, jebih. Koga bi reda rokni? Sin normalan. Sin normalan. To što je bilo, boli me kurac. To što je sad, to ja volim, bre. Jasno, bre. Razumeš ti to, Kile? Ne razumeš, brate. Čekaj, brate. Stvarno nećeš da rokneš? Neću, bre, Kile. Dobro. Ajde, ja ću, jebo. Jebi ga, brate. Od kad smo roknuli onog, znaš, moraju da nas poštuju. Moraju da nas se plaše. Jebi ga, brate. Ko će se plaši, pedera? Lutkice. Izvini, jebi ga. Ništa lično. Pusti, Kile. Jeste li to ti malo pre rekao da me voliš ili nisam dobro čula tamo? Izvini za pismo. Plašila sam se da ne saznaš. Uhvatila me panika. Jesi lagala u pismu? Voleću te do groba. Da, da. Još 3 sekunde. Ajde, zajebimo španski servis. Stani, bre, Kile. Stani, Kile. Stani. Ne brinem, bre, brate. Lago sam. Lago. Pa lago sam te, brate, da neću više nikog da rokam. Mešam, Kile, a? Ej, jebi ga. Jebi ga, brate. Ne razumeju oni nas, brate. Ti si za sve kriv, smrade pederski. Hajde. Ti si bio moj heroj. Idol. Dok nisi postao pička pederska. Hajde, rokni me, mamu, djebam, hajde. Hajde, bre! Nemoj, Lela. Nema, ona muda, bre. Hajde, hajde! Zakuni se da nećeš. Zakuni se, bre! I oprosti mi. Šta radi, brevo? Stavio je me jednu električnu stolicu i sad izvršava smrtnu kaznu. Gde je video to? Vaspitačice su mi rekli da isto radi u obdaništu. Zatvara decu, one krevece. Ti ga onda ispiši. Šta će u obdaništu ispiši ga, budi malo ti s njim. Ljubavi. Thank you.
pomaže Bog. Dobar dan. Dobar dan, ministre. Dobar dan. Pa da, ja sam potpuno zaboravio da se vas dvojica poznajete. Nego, vreme je da pođemo. A gde? Ovde nam sasvim lepo. Nisam vam rekao. Ja sam vam do sad samo pokazivao raj. Da razgledate. Da vidite šta propuštate. Shvatili ste? Ovo je tura za pakao. Meni je bilo sumnjivo. Kad bolje razmislim, bio sam pravi gad. Jeste i ja. A ja nikad nisam ni verovao u tog Boga. Ni ja. Samo da znate, sam uvijek za vas glasala. Hvala. Možete misliti, ja da molim nekog za nešto. Ajde, molim što ne ide, ne ide. Ti ne. Ja? Pa ja sam, brate, ono, kako se kaže, grešio. I to mnogo, Anđele, brate. Vidiš? Kad se pravednik spase, to nije ništa naročito. A čuda milosrđa su van mog dometa. A ti si se pokajao i promenio kraj. Ništa te ne razumem, brate. Ne moraš da razumeš. Samo da se zahvališ. Hvala ti. I šta sad ja da radim, brate? Za tebe još nemam nikakve instrukcije. Pričekaj za sada ovde. Šta da čekam? Možda je bolje pitanje. Koga da čekam? Zdravo, mamo. Zdravo, tata. There's such a lot of living to do.
Keep it alive.